Da, moj otac je bio, kad sam ja došao do 5 grama dnevno heroina, u nekim fazama je to bilo zaista ozbiljno, 5 grama je ozbiljna količina, to je već kraj priče. Naravno, zavisi od financija da li se to može izdržati, ali što se tiče količine, i to je, očigledno, heroin bio vrlo loše kvalitete čim je ta količina bila u igri. Ali on se više zabrinuo za moje zdravlje kad sam počeo idem u crkvu, nego kad sam bio na heroinu. On je moje majci rekao, šta se ovo dešava s njima? On bio baš lep narkoman. Normalan mladić. Obećavao je.